Zdravo dragi knjigoljupci, ne znam da li će ovaj video uopšte da vas zanima kao tematika, ali eto ja sam htjela da ga napravim da bi ostalo zabeleženo. Ja sam recimo letos odlučila da digitalizujem svoju biblioteku, ne u smislu da prebacujem knjige u digitalnu formu, nego da u jednoj aplikaciji imam spisak svih knjiga koje posjedujem. Ja to tada nisam završila, mislila sam da ću da završim, pa da onda posle samo kako dobijem neku novu knjigu ubacim, kako neku skinem sa svojih polica, obrišem i slično, kako bih imala uvek tačan broj knjiga koje na mojim policama i uvek tačan broj pročitanih i nepročitanih knjiga. Međutim, ja to tada nisam završila, u međuvremenu sam dobila i kupila gomilu novih knjiga i sada nemam pojma šta sam unela u sistem, a šta ne. Ja sam to tada snimala kao neki nečitalački vlog, ali mi se iskreno to ne objavljuje. Tako da, evo, u današnjem videu, koji će verovatno biti kratak jer neću snimati sve što radim, pritom i telefon treba da skeniram sve te knjige. Plan je da ja večeras uzmem i da pređem sve ove police kao i policu u sobi, da vidim šta je skenirano, što nije, da dodam. I tamo imam neke knjige koje nemaju svoje mjesto na policama, tako da bi sad bilo vreme da ih dodam. Idem da spremim večeru, da jedem i to je onda ono što nam sledi. Također, interesuje me da li ste kao ja i volite da gledate šta to drugi ljudi imaju na policama. Ukoliko jeste, možda bih snimila update on bookshelf tour, jer mislim da sam ga davno snimila, da su već prošle godine. Tako da ako vas interesuje bookshelf tour i ako biste gledali tako neki video koji bi vjerojatno trajao poduže, pišite mi u komentarima. Za sad kažem, idem da jedem, počet ću da gledam šta to imam od knjiga i da li je sve u evidenciji, pa se vidimo malo kasnije. Evo ovako, pregledala sam ove tri police i od dole bila je jedna knjiga koju nisam imala u svojoj virtualnoj biblioteci, to je ovdje pročitala, tako da sam je dodala, a sada ću da pređem na mange. Javim se bukvalno minut kasnije, ustanovila sam da su sve mange tu i sada ću da pređem na ovu gornju, a potom i na ovu ovdje policu. Tu znam da ima nekih knjiga koje nisam unela u svoju virtualnu biblioteku. Ova i ova police su gotove i trenutni skor je da imam 332 knjige, računajući i sve ove ostale police. 332 knjige, od kojih mi 225 nepročitanih, i da imam 38 stripova, od kojih mi je 5 nepročitanih. Tako da idemo dalje, prelazimo na King policu. Dva ujutro ja se bavim ovim skeniranjem, se okrenem na svetlo. Dakle, situacija je sljedeća. Skenirana je mala polica, ova ovdje polica i vitrina. Dodala sam neke nove knjige na listu, izmijenila sam da su neke knjige koje su mi stale kao nepročitane, pročitane. To je bila greška ili sam nešto pročitala umeđu vremenom. I trenutni skor je da sa svim onim što sam skenirala pre, na policama imam 38 stripova od kojih 4 nepročitana i 341 knjigu od kojih 231 nepročitana, znači 110 pročitano. Nešto se ne brinem, mislim puno mi je da imam 230 knjiga nepročitanih i gledat ću da čitam knjige koje posjedujem, ali ono što je kod mene situacija je da ću ja uvek na polici imati više nepročitanih nego pročitanih knjiga iz prostog razloga što kada nešto pročitam, a ne dopadne mi se, ja to odmah skidam sa svojih polica. Tako da sigurno 100 ili 200 knjiga koje sam pročitala više nisu u mojoj biblioteci. I, na primjer, ja sam ovog mjeseca dve knjige, ja mislim, pročitala iz svoje biblioteke, a tri online. Tako i to dosta utiče. Ja dosta čitam, ali dosta čitam knjige koje nemam u svojoj kućnoj biblioteci. Sada prelazimo na ovu policu. Da vidim da li ima nešto što nisam zavela na nju. Ima par koje tek treba da stavim. I da vidim da li sam sve ok obeležila pročitano, nepročitano. Ova gornja polica gotova. Ova polica gotova. Ova polica gotova. Mislim da je na ove gore sve zavedeno, ali morat ću da proverim. I imamo još ovu i ovu jednu ispod, koju sad neću da pokazujem zato što ima nekih stvari dole. I onda sam završila. Postigla sam za jedno veče ono što nisam za prethodnih 6 mjeseci.
Ne znam šta sam vam rekla posljednji put, ako informacija je ista kao tada, samo neću ubaciti ovaj klip. Ali ostale su mi još dve donje police od police u sobi i trenutni skor je da imam 52 stripa od kojih sam pročitala, to jest od kojih nisam pročitala 6 i da imam 403 knjige od kojih nisam pročitala 265. A to je prijavljivanje skoro u 5 ujutru, pa se vidimo kasnije. Evo me satima kasnije, u sobi mi je ostalo mnogo više posla nego što sam mislila, tako da ovo potrebalo, naravno pravila sam neke pauze. Sad pokušavam da se nakanim da popijem ovaj Nes bez mlijeka, jer sam shvatila da nemam mlijeko. I mnogo me nervira što sam crvena od ovog zida ovako, ali dobro. Htela sam da se javim i da vam kažem da je konačni skor, da ja u svojoj biblioteci imam 52 stripa, od kojih nisam pročitala 6, i da imam 489 knjiga, od kojih nisam pročitala 307. Zašto sam je ovo uopšte uzela da snimam, koja je poenta ovoga, ne znam koliko je vama zanimljivo da gledate, ali ja sam želela da imam nešto na šta ću da se osvrnem, da znam u svakom momentu koliko imam nepročitanih knjiga u svojoj kućnoj biblioteci. I cijela poenta je da se ja na kraju godine vratim na ovo i da vidim koliko sam knjiga pročitala iz svoje kućne biblioteke. Poenta je da ako sam zaboravila da imam neku knjigu, ta knjiga jednostavno nestane sa radara mojih knjiga. Isto tako, evo, kroz samo ovo skeniranje sam se podsjetila nekih serijala koje sam volela, a nisam završila. Nekako imam bolji pregled. I nadam se da ću da smanjim ovaj broj. Ne mogu ja da ga smanjim za mnogo, s obzirom na to da imam 307 nepročitanih knjiga, da mi je cilj ove godine da pročitam 50, i to je vjerojatno neki maksimum. I da dosta čitam i preko Bookmate-a i ovako online, tako da potrudit ću se da više čitam knjige koje imam, i onda ćemo na kraju godine da se čujemo, da vam kažem kakvo je stanje. Eto, nadam se da vam ovaj video nije bio previše dosadan za gledanje, bio je kratak barem, ako ništa drugo. A mi se vidimo u nekom narednom videu, koji će biti vrlo, vrlo uskoro. A do tada, doviđenja.